Zorane, dobro veče. Dobro veče, poštovanje. Kako beše ono, još ovu, još ovu i još ovu. Još ova, evo, ova prođe, imamo sledeće subote još jednu. Da, gledao sam naravno. Osetilo se od početka, osetio se to da možemo da ih imamo. Jeste malo bilo u nekim trenucima, ali držao si konce u rukama. Realno je, ovaj, od početka smo vodili i zasluženo dobili, tako da ono što smo želeli da, kako se kaže, postignemo, na kraju smo uspeli malo ovako, malo onako, ali smo odigrali dobro, momcima sve čestitke, baš su zaslužili. Ozbiljna ekipa koja je, kao što smo rekli u najavi, projektovana za viši nivo. Čak mislim da je i ova utakmica kvalitetom, bez obzira na puno izgubljenih lopti, bila iznad ovog nivoa, imalo je šta da se vidi. Tako da, da sam baš zadovoljan, eto. Dobro, ti si ovo sve spremio. E sad, šta me interesuje, naravno pobedili smo i onda za pretpostaviti je da su tvoji igrači ispunili očekivanje. Ali šta je tu bilo bitno? Pa dobro, to su one fraze, ispoštovali smo dogovor iz slačionice i tako dalje. Da, to nemoj. Ali smo se mi borili iskreno i ono što vi znate je da igramo sa puno emocija i da ovi momci mladi i ovi par stari to jako konkretno i korektno iznose, tako da na neki način baš bi mi bilo žao da smo izgubili, jer mislim da smo zaslužili. Skok nas je vratio, mi smo vodili u jednom periodu, ali nismo kontrolisali skok u nekim situacijama. Onda te neke izgubljene lopte, ali u principu vrlo, ono što ja volim da kažem, ali najiskrenije zahtevna utakmica i odgovorili smo adekvatno, pokazali karakter, što je ovako jedno zadovoljstvo. Ja gledam statistiku. Koševi su lepo raspoređeni. Nije se neko gurao za koža, igralo se za ekipu. Pa tako bi i trebalo, ja stvarno ne znam statistiku, ja volim to da gledam na te nane, ovo je bilo, kako se kaže, puno je ljudi bilo, puno komentara, poziva, pozdravljanja, tako da sutra, onako iz početka, imam je do duše u džepu mi je statistika, ili možda noćas u putu, pošto imamo tu, eto, tih par sati, da ne kažem 7-8. Šalim se. Maksa je obećao da će za ispod 7 sati da stigne. Bez jedne pauze. Oće helikopterom idete ili kako? Izgleda neki, ovo je najnoviji autobus koji imamo, tako da stižemo. Svodio mi na vreme oko 2:30. Neka vodi Maksa računa da zna koga vozi, šampione, kažemo. Boga mi, hvala. Hvala puno. Hvala puno i on se nervirao. Zoki, srećan put. Sve najbolje. Imam još neka pitanja, ali ostavit ću za halu. Zahvaljujem. Sve najlepše, puno pozdrava vama, oni koji vas prate, a i nas. Ja bih pozvao za idući vikend da nas podrže, bit će mnogo teška utakmica, to je nešto što moramo, ova nije bila pod moranjima, sledeća je onako vrlo konkretna. Da. Još ova. Sad ustani, molim te, okreni se prema momcima, pozdravi ih, čestitaj. I kažem, za nekih pola sata će moći na portalu da vide sve ovo. Da će Bog, tu smo, zahvaljujem. Tu je deo ekipe. Srećno, momci, pozdrav. Zahvaljujem. Pozdrav. Ćao, čao. Živi, uživajte. Lepo večer. Srećan put. Hvala. Ćao.